danas zaista muzička produkcija je toliko napredovala, na hiljade i možda čak i milione pesama izbacuje se svakoga dana. Međutim, slobodno možemo reći da dosta pesama su nekako kratkog trajanja. Da li mislite da nekako izgubila se to snimanje kvalitetne muzike kao što je nekada bilo? Pa produkcija je, mislim, snimanje i pojava novih kompozicija ogromna. Jako, jako velika. E sad, postoje razni žanrovi. Ajde sad da pričamo o ovome zašto sam pozvan i mogu sam da pričam. Nema puno pesama koje bi veliki broj ljudi koji sluša da bi to prihvatili. Imam utisak da sve grupe koje prave svoju muziku i koje snimaju prave nove kompozicije, nešto negde pali, ne mogu da objasnim šta, ali siguran sam u stvari da mora da se pojavi se neka nova mlada rockova grupa da će njihove pesme biti opšte prihvaćene. Mora to da se desi. Da li mislite da je danas muzičarima teže da se afirmišu nego što je to bilo nekada? Pa, ne mislim da im je teže. Ne mislim da im je teže. Samo da napravim paralelu, kratko. Mi kad smo počinjali, morali smo da sviramo po raznim klubovima, mesnim radnicama, postovali i tako dalje. Tehnika je bila u to vreme takva kakva jeste, za razliku od današnje mlade populacije koja se bavi muzikom, sve im je na dohvat ruke, ode u prodavnicu, radi, kupi šta mu treba, sviraju, prezentiraju svoje to što znaju. Mi smo morali uživo da pokazujemo, putovali smo. A oni ne, oni putem interneta okače neke svoje pesme, kompozicije, puste i na taj način postoji saznanje o njihovom radu. A mi smo imali, što je bilo dobro, mi smo imali svega, na primjer, televizija Beograd bio prvi, drugi program. I dovoljno je da na jednom od tih, na primjer, prvog programa, pojavimo se sa novim pesmama i tada se cela Jugoslavija gledala beogradski program i znala je da je grupa snimila to i to. Ako im se dopada, oni će da prihvati. Ako im se ne dopada, ne se prihvatili. Ali se dešavalo da uvek od novih desetak pesama sa svake ploče, uvek dve, tri ili četiri ostanu da žive, iako u to vreme spotove nismo snimali, nismo. Pojavljivalo se nešto kasnije, ali smo mi lično iz grupe imali veliki otpor prema spotu, jer on skreće pažnju i ljudi gledaju u stvari pesmu i kompoziciju, ali ne slušaju dovoljno. I mislim da je potpuniji doživljaj i uopšte sud o nekoj pesmi ako se sluša, a ne gleda u nekom spotu. Sad gledaš spot i ne znaš ni šta se svira. Tako da, kažem, koliko je bilo nama da doći do studija, da snimimo ploču u to vreme, to je bila misaona imenica. To smo morali da prođemo komisije koje su slušale naše kompozicije, u stvari demo snimke, pa čekali odobrenje da li možemo to da snimimo, a specijalni lektori pri svakoj diskografskoj kući su pregledali tekstove i procenjivali šta može da ide, šta ne može i ispravljali neke reči ili rečenice i tako dalje, a kasnije komisije su, kad posebna komisija na republičkom nivou koja sluša snimljen materijal u vidu ploče, u to vreme LP-a, donosi odluku da li je to šum ili nije šum. Znači, da li loše utiče na, da će da loše utiče na mlade populacije ili uopšte na slušalce ili neće. A šum je dobio specijalan pečat na omotu ploče,
kako je to bilo oporezovano. Oporezovano, što je opet po publiku i one koji slušaju ploče i kupuju ploče, već im je bio siguran putokaz da to nije loše, da je to dobro, ali je odlično bilo što taj neki procenat, zato što je skuplja ploča bila, tako je oporezovana, išla u Fond za kulturu. Tako da ništa mi nismo imali protiv, ni ako je oporezovana, pomagali smo bar neki ljudi koji se bavili muzikom, umetnošću.